Kada se prelazi ta opasna granica i kada zavođenje postaje zamka iz koje se teško izlazi? Da li je modifikovana verzija jedne poslovice koja glasi zavedi pa vladaj ono što je svojstveno samo ženama ili su i muškarci savladali tu tehniku i obilato se koriste njome? Ko je zaveden, a ko zavodi? Da li su uloge jasne ili su mnogi u zabludi? Ja sam Jelena Vesković, a ova granica. Koliko god nam se činilo nemogućim, zavođenje je uvek opasno, bolje rečeno bolno. A možda je sve to ipak privid, jer granica je krivudava i prelazi se lako i često uloge se menjaju, a da toga nismo ni svesni. Kada se vladari, zavodnici otkrivaju? Ili su zauvek pod maskama? Koje su to tehnike zavođenja najbolje? Na šta muškarci najčešće padaju, a šta je pogubno za žene? Koji se ciljevi ostvaruju zavođenjem, sem ljubavi? Ko su bolji igrači ove opasne igre, muškarci ili žene? Vreme je da predstavimo naše večerašnje goste. Ona je poznato TV lice, filozof i najbolja mama jedne Maše. Iza sebe ima jedan brak, pred sobom čitav život i sve ljubavi ovoga sveta. Kada prošlost ostavlja za sobom, ostavlja sve. Uvek ide dalje, makoliko život bio surov u nekim momentima. Ovog novembra je odbranila svoju doktorsku disertaciju na temu Filozofija medija, proizvodnja spektakla kao programska orijentacija u medijskim ustanovama. Rad je bio koncizan, precizan, ubojito istinit, transparentan i u kulminaciji provocirajući pitanjem. Da li svima nama upravlja veliki brat? Dame i gospodo, Mileva Pavlović! Dobro večer, Mileva. Dobrodošla u granicu. Mileva, pitanje broj 1. Zavesti ili biti zaveden? Je li to na prvi pogled teško ili lako? Lako je biti zaveden ako ima ko da vas zavede. Teško onom koji ne zna, to su muke žive. Zvuči kao pesma. Dobrodošli. Hvala najljepše. Ona je kćerka Dragomira i Hafe Karić i još kao devojčica sa sestrom od strica Danicom osnovala je grupu D&D, koja je prestala da funkcioniše u trenutku kada su obe počele da studiraju. Posle povratka iz Londona, gde je provela veći deo života i gde je posle udaje za Nikolu Martića rodila dvoje dece, sina Filipa i kćerku Moniku, vratila se pevanju. Pre godinu i po dana objavila je jednu pesmu, a nedavno se publici predstavila novim singlom Idealno različiti, koji je uradio Željko Joksimović. Dame i gospodo, Danijela Karić! Dobro večer, Danijela. Dobro došla. Danijela, da li misliš da svaka žena može da bude zavodnica, ma kako izgledala, ili ipak taj fizički faktor ima smisla? Pa moram da priznam da fizički faktor ima smisla, jer ipak je to ono nešto prvo. Pa makar, da kažem, bilo i onako možda se čovjek preveri, ali mislim da je jako bitno. Prvo i nesporno. Tako dobro je, došla. Hvala. Novosađanka nastanjena u Beogradu izabrala je da bude operska pevačica i stomatolog istovremeno. U jutarnjim satima je mezzo-soprana probi u operi, a zatim se brzo presvuče i hita u jednu privatnu stomatološku ordinaciju, gde se bavi implantima, jer je doktor stomatologije. A umesto anestezije ume da otpeva i neku dobru starogradsku svojim pacijentima. A onda se opet vraća na probu ili predstavu. Nijedan i drugi posao ne smatra obavezom, nego kreacijom, zabavom i uživanjem. Žena koju bi mnogi poželeli zbog njene snage i lepote, intelekta i samosvesnosti, ali ona je već izabrala. Dame i gospodo, Željka Zdjelar! Dobro večer, Željka! Dobrodošla u granicu. Željka, da li mi pristajemo, u stvari pristajemo, nije da li, nego zašto pristajemo da budemo zavedeni, iako znamo da to može da boli? Bez obzira što može da boli, ali ako je lepo, ako je slatko, ako je to dobrovoljno, ako ste tako odlučili, onda to nije nikakav problem. Zvuči kao te to važno. Boli, ali prija. Da, ima nešto prijatno u bolu. Dobro, dobrodošla, izvoli. Hvala. Iako se uz njegovo ime još uvek provlači i ističe ratnička mladost, on je režiser najboljih filmskih eseja srpske tradicije, autor nezaboravnih kapitalnih monografija o lepotama Srbije i tajnama Beograda. Nepopravljivi esteta, istom strašću nošen prema lepim ženama i lepoj Srbiji, otac Sofije, Vidosava i Vuka, čovek koji se uvek radije ženio nego razvodio. Danas je potpuno i za sva vremena zaveden jednom lepom operskom pevačicom Željkom. Dame i gospodo, Dragoslav Bokan! Dobro večer, gospodine Bokan. Dobro.
Za muškarce zavodnike kažu mačo, da za žene zavodnice kažu fatalne. Su to pravi izrazi ili ne? Pravi muškarac nikad ne razmišlja o zavođenju, to drugi priča je o njemu, a on samo živi svoj život. A prava žena? Ja mislim da to moraš da pitaš nekog drugog. Dobro, ipak dobrodošli. Poštovani gledalci, u večerašnjoj emisiji ćemo sa našim gostima razgovarati o tome da li je izreka za vedi pa vlada i samo šala. Ili o njoj ipak ima malo istine. Otkrićemo da li su veštiji zavodnici muškarci ili su to pak žene. Koliko smo skloni da se prepustimo čarima zavođenja nošeni zanosom, iako smo negde u podsvesti svesni rizika. Postoje li među nama oni i one koje se beskrupulozno služe zavođenjem da bi vladali, ali ne ljubavlju, već svim segmentima života, ne samo svog, već i tuđog. Koliko je omamljujuća moć zavodnika i kada ona prelazi granicu i spaljuje ljubav na uštrb materijalnog? Zavođenje. Uopšte taj termin zavođenje, ali to za vas igra koja se nekako svesno ili polusvesno dešava ili je to u ljudskoj prirodi? Eva. Pa, zavesti, to znači kao da se nešto sakrijemo iza zavese i kao da hoćemo nekakav svoj mir i svoj prostor, te biti zaveden znači sebi dati za pravo da budemo u nekom prostoru koji je prostor za uživanje i u kome smo prosto usmereni na jednu osobu i dozvoljavamo joj da nam čini lepe stvari, da nam priča lepe priče ili sebi dajemo za pravo da možemo da i da imamo magiju, da skrenemo pažnju nekome i da ga držimo u svom fokusu umećem zavođenja, dakle umećem rečenica, umećem davanja komplimenata, umećem provođenja vremena sa tom osobom, potpuno odstranivši sve druge. Zavođenje je jedan brisani prostor, omeđen i očišćen od drugih ljudi i moment kada smo sami i usresređeni na svoje veštine. A njih moramo znati i imati. Aha, znači ipak postoji prirodan faktor, ali nešto i naučimo međuvremeno, jel? Naravno, to je svečano. Da, ja bi se složila i smatram nekako, mislim da kada se čovjek previše nekada trudi, da to nije bolje nekako, barem eto iz moje neke perspektive, mislim da se nekad to prirodno desi, a možda to što čovjek posjeduje onako ima u sebi, jer kada... Barem ja, ono, znam, kada se previše nešto trudite, može čak to i da pokvarite. Tako da, naravno, s godinama se to malo ističe i uči, onako čovjek ide, onako istražuje, ali mislim da ipak to malo u sebi onako nešto nosi. Tako da, mislim da je to mnogo bolje ovaj način da se neko zavede. Željka, igra zavođenja, kako izgleda iz tvoje perspektive? Ja slušam večerašnje gošće i prisjećam se šta je to zavođenje, pošto to kod mene više ne postoji. Kad sam ušla u Dragoslavljev život, zavođenje je sklonjeno potpuno sa strane i to u mom slučaju... Ti ne zavodiš i tebe ne zavode. Ne, apsolutno. Ne pokušavaju ili ti to ne vidiš? Ni ne želim da vidim, niti imam receptore da bih to registrovala. Tako da, to je možda nekad bilo kao sredstvo privlačenja neke pažnje, ali ništa više od toga. A nam u prirodi ili mi to racionalizujemo? Postavljamo neke tu druge motive. U prirodi je ljudskoj kao što je u prirodi da se doterate, da biste se nekom svideli, da obučete nešto čime ćete da privučite pažnju, da pričate neke priče, kao što je večerašnji gošća Mileva rekla. Tako da, znači kao jedno sredstvo da ćete nekom privući pažnju, ali kažem... Što je bilo, bilo je. Što je bilo, bilo je. Sad ćemo pripovedi o tom. Jedan na par, spet. Evo, evo. Ja se... Da li bi to bilo da nije tu taj koji je... Vaš odgovor je istina. Da, to bi bila druga priča. Mislim da bi bila druga priča? Da nije tu Dragoslav ili u većini slučajeva? Idit ćemo u drugoj emisiji gde dođe sam. Ja se sećam kad je Dragoslav bio sam. I to je bilo ima tome. Ima tome. Nekoliko godišnjih doba. Nekoliko godišnjih doba. Sećam se kako sam ga gledala sa nevericom, kako govori o Željki. U isto vrijeme zavidići onom najčistijem smislu reći ga neko toliko zaljubljen. Evo vas sad zajedno, dobrodošli još jedan put. E sad mi kažete, Dragoslave, kako vi gledate na zavođenje? Slažete da nam je to prirodno dato? Ne samo to, nego ja mislim da to je jedan nepravedno oklevetan pojam. Oklevetan? Zašto oklevetan? Zato što je zavođenje jedan od najlepših i najromantičnijih pojmova. A da, to je loš smisla. Samo kad bi možda sklonili tu reč, pošto mi smo se toliko navikli na tu reč koja nam zvuči grozno i strašno, kao prevara. Mislim, zavođenje zvuči kao neka prevara. A suštinski, šta je u stvari zavođenje? To je u stvari skidanje nepoverenja.
Pošto mi prema ljudima nastupamo s nepoverenjem. To je ono vi koje se eventualno pretvara u ti. Znači, to je ono kada mi nismo najsigurniji da li ti koji s nama razgovaraju zaista nam žele dobro, da li zaista ono što oni govore nama može da koristi. Znači, u tom smislu, zavođenje u stvari je skidanje tog garda, spuštanje tog garda i onda mi tek zavedeni, ali to je, ja u to verujem i ideološki, i politički, i konceptualno, i životno, i ljubavno, tek kad smo zavedeni, tek onda živimo pravi život punim plućima. Znači, svi vam samo to još da kažem, znači svi oni najznačajniji, recimo... Mi spuštamo svoj gard ili se trudimo da ovaj preko puta nas spusti svoj? Jednostavan primjer. Svi najznačajniji državnici u istoriji su u stvari veliki zavodnici. I onda, tek onda kada nas zavedu svi ti, taj Karlo Veliki ili taj Sveti Sava ili ne znam, već Kennedy, znači ti veliki zavodnici, oni imaju direktan kontakt sa onima koji slušaju i sa onima koji žive sa njima. Kao što je u politici, tako je u porodici, tako je među prijateljima. I ti zavodnici stvore ljudi s nekim specijalnim šarmom koji nam olakšavaju život jer ne počinje od početka komunikacije nego od sredine. I taj početak od sredine u stvari nas često razoruža. Mi tu prepoznamo neku tačku koju se nismo nadali i onda zaista čujemo. Jer tek kada nas neko zavodi, mi njega stvarno čujemo. Kada nas ne zavodi, onda mi igramo igre, ne znam, zevamo, razmišljamo o nekim trećim stvarima, ali zavođenje, kad smo zavedeni, mi u stvari uživamo. I najlepše je kada se istovremeno zavode dvoje, istovremeno i kada se dopadaju, onda oni uživaju u tom međusobnom plesu zavođenja. To su one lektirići u stomaku. Ona njega i tako stalno. E sad, ovo me inspirisao Dragoslav Danijela. Ako nam je cilj da ona ili ona preko nas spusti gard i ako mi spuštamo svoj gard, to bi bar trebalo, ispravite me ako grešim, da podrazumeva iskrenost. A da li smo iskreni kad zavodimo? Pa mislim da je to teško pitanje jer sve zavisi, stvarno sve zavisi. Jer nekako ako je to iskreno, onda o tome si i ne razmišlja u tom momentu. Naravno, ako nije, onda se igra ta neka igra. Tako da... Sve zavisi koga zavodimo. A gde je to granica, Milav, između igre, istine, straha i ispuštanja garda? Zavođenje je igra. Dakle, volela bih da naglasim da je strašno ukoliko je zavođenje bez pokrića, a to je najčešće. Dakle, neko može da nas zavodi po defaultu. Dakle, ima nekoliko trikova, on ih izvede i onda nas zavede. A neće nas zavesti, onda nas neće zavesti? Zavešće nas, zato što ima mnogo onih koji su u masi i koji vape za trikovima. Retki su oni koji vape za pravom vrstom zavođenja. To je ono uzbuđenje koje vama izazove, ne samo osoba, može da izazove i umetničko delo i slika. I to je ona autentičnost koju neko ima i koja je u stvari prevashodno prva tačka jeste zavodljivost. To znači da u sebi ima stvarnu težinu, specifičnu težinu estetike, etike, kulturnog, iskustvenog iza sebe. Ima sklop rečenica ako govorimo o osobi koju mi nemamo. Ima početak i kraj, ima svoju svrhovitost, delovanja, zna i kaže vam i prezentuje na pravi način zašto baš vi, zašto baš ovo delo, zašto baš ova situacija. Dakle, zavodljivost i ubedljivost na iskustvenom znanju i umeću. Ukoliko neko to radi lepršavo, površno, to je sklono grotesknom, vrlo je žovijalno, bukvalno i banalno i takođe spada u grupu zavođenja, ali to je granica. Dakle, granicu trebamo postaviti između zavođenja svrhovitog i zavođenja besmislenog radi prolaženje vremena, osvajanje trofeja i podmetanja falsifikata u odnosu na original. I stalno se pitamo zašto neko ima zavodljivu notu, a zašto je neko tako obično lep ili tako obično govori. I zašto? I zašto? Zato što ova ima znanje, ova ima iskustvo, prati osobu koja je, i tačno ciljano govori toj osobi ili ciljano govori o jednom umetničkom delu. A nije zavođenje opšte prakse. Dakle, neko ima tako opšte praktični pristup i kaže, on je jako zanimljiv, znate, uvek. Znate, ono kad pripričavate jedan isti vic godinama, pa i generacijama, to je otprilike to jedno onako poprilično žovijalno zavođenje. Dakle, neko ko tačno zna zašto koga, u koje vreme i šta cilja, i u tom smeru upućuje zavođenje, to je onda čarolija. I blago vama ako ste u toj čaroliji. Nesumnjivo je tamo mnogo lepo. Branimo zavođenje. Kako ste Dragoslave zaveli, Željko? Da, ali pre toga samo još jednu važnu stvar o zavođenju da kažem. Kao recimo što su termini barok ili impresionizam nastali kao negativni kritički termini koji su upisivali neke
neka dela koja oni koji su dali to ime nisu voleli. Mm-hmm. Tako isto i zavođenje ima taj problem da je to u stvari termin koji isključivo koriste oni koji su van procesa. Znači, priča o zavođenju koriste ili koji su neko ko se razočarao, pa onda to naziva zavođenjem unazad. Ne priznajući da je to bilo... Da, ili neko sa strane ko nema lični šarm i kod koga život nekako nije dovoljno uzburkan da bi bio privlačan drugim ljudima i onda on naravno optužuje druge koji su uspešniji u komunikaciji sa onima koje voli da su zavodnici ili da su zavodnice. Tako da sa strane reč zavodnik ili zavodnice ili najčešće je koriste oni koji u stvari nemaju uspeha u ljubavi, oni koji ne veruju u život. I to je termin koji je unapred definiše stvar da mi govorimo iz trećeg lica. Jer oni koji žive zavođenjem, oni to nikad neće nazvati zavođenjem i uživaće u tome. Znači, ta vrsta, znači kao kad govorimo da neko je šarmantan i on osvaja sve oko sebe, on ne mora da želi da ih osvaja. On ne mora da želi da ih osvaja. On prosto, on je takav. On je takav, on je privlačan. To je ono kao kad sam ja prvi put moju najstariju ćerku video u prvom razredu osnovne škole okruženu drugim drugaricama koji ćute i netrimice slušaju. Ona je bila prvi osnovni. Ja sam pogledao sa strane i znao sam da je sve rešeno. Da je ceo njen dalji život rešen. Jer ima tu magiju, životnu magiju u sebi samu, u ritmu svog govora, u svom pogledu, u načinu obraćanja. Znači, to je on. Znači, ne mora da se trudi, ne mora da usmerava, ne mora da prilagođava. On uvek će oko nje biti neko ko će želiti da ta toplina, sunčana toplina njenih reči, šarma, njih dotakne. To je u stvari talenat specijalni, a to mi sa strane zovemo zavođenjem. Zavođenjem, da. Da, ali neretko mi srećemo ljude koji su nekada bili zavodnici i bili su u sadašnjem žargonu in, recimo muškarci ili devojke, koje posle recimo jedne decenije sretnete i onda se malo postidite kad vidite da je on zaostao u tom ambijentu tadašnjeg zavođenja. Aha. Da. Njegov ego je zavelo zavođenje. Pa ne, on je bio šarmantan na kratke staze. Odnosno, tadašnje iskustvo, tadašnje znanje prosto se iscrpilo, jer ako se nadograđujete i ne nadograđujete u tom procesu, onda prosto talenat koji imate, koji se nadam da će vaši potomci da prate i da razvijaju, se prosto iščili i vi onda budete zavodnik u pokušaju nekada davno. Ne, on je zavodnik, to je u stvari pojem sa dva lica, kao i većina drugih pojmova, tako da se postoji izgleda dve vrste zavođenja. To je zaista tako nekako kada razmislimo. Pa jedna je to tehničko zavođenje. Kad neko stavi masku zavodnika i onda usmereno želi nešto da uradi. I šta radi tehnički zavodnik? Pa on pokušava da hipnotiše. On pokušava da prevari. Pa da prevari. To je kao recimo kada bi vam neki... Ali imaju neka sredstva uspešna. Kao kada bi vam neki astrolog ili neko ko vam gleda u karte, a unapred zna o vama stvari za koje vi ne znate da on zna, onda vam on otkriva taj vaš život i vi se fascinirate. I to je čista prevara. A postoje oni koji zavode lepotom karaktera, lepotom pogleda, glasa. I to se dešava samo od sebe. A to isto zovemo zavođenjem. Iako to na neki čudan način je popuno drugačije od ove namerne, usmerene, atentatorske varijante u koje neko želi da vam nešto uzme. Bez pokrića. I onda je to ta maska koja vremenom se prosto ofuca i više nikog ne može da zavede. A šta vidim da prepoznajete? Šta bi bila ta atentatorska sredstva? Ne, ja baš htela sam da se nadovežem, pošto moj sin jeste mali, on ima 4,5 godine, ali on je isto takav, on je toliko, da kažem, šarmantan i onda god ode, on privuče i publiku i ljude i to je nešto stvarno, znači, on je mali, da bi ja sad nešto njega bukvalno usmeravala i učila time, a on to prosto ime i njega svi obožavaju, on svuda drži pažnju i recimo to je, mislim, ono, jedan primer. A imam i čerkicu koja je mlađa, ajde da kažemo i devojčica i sve i slatka, ali prosto on je uvek prvi, glavni i to je nevjerovatno, mislim, svi onako u njega i on je kao tu. Nepobitna činjenica. A Željka, šta bi bili, dakle, već smo se složili, čini mi se svi, da je to prirodno što se desi i što se nepravedno naziva zavođenjem, nesporno i ne može ni da se ne vidi. A šta bi bili ti atentatorski, hoću da raskrinkam malo to zavođenje bez pokrića, šta bi bila sredstva tog veštačkog zavođenja sa pogrešnim motivima? To je široka lepeza sredstava koja mogu da se koriste da bi se nekom privukla pažnja. To je počevši od nekog, od oblačenja, od ponašanja, od nekih usvojenih modela, to su prosto kao modele koje možete da koristite da biste za određen tip osobe koja je preko puta vas, koju želite da osvojite, koju ćete tako na taj način da privučete. Prosto procenite profil koje s druge strane i iz tog oružja pucate. Mislim, to je vrlo jednostavno. Ali sve je to sa rokom trajanja, to je tako ograničeno, to ne može da ima neku perspektivu, tako da nije u tome rešenje. A čime ste vi zaveli, Dragoslava?
Šta mislite? Sandra, ja zavela Dragoslava. Osoba A. Osoba A. Šta mislite da je bio ključ? Pa, ja sam u stvari bila ta koja je odreagovala tako sa takvom ljubavlju prema Dragoslavu. Aha. E sad pitat ćete Dragoslava šta je to bilo kod mene, što je Dragoslava privuklo. Aha. Ali ja mogu da pričam, eto, ja Dragoslava znam, naravno, još dugi niz godina unazad preko medija i tako. Uh-huh. I smatrala sam da je Dragoslav neko ko je, ko prosto nije prirodno i ljudsko biće. Aha. Dragoslav je mnogo više od toga. Zanimljivo ste se van zemaljca. U Supermena. Nadzemaljac. Nadzemaljac. Tako da, Dragoslav, intelekt koji posjeduje, šarm, lepotu, hrabrost, mm-hmm. moć, mm-hmm. to je nešto što mm-hmm. osvaja i mm-hmm. za koga... Ja kad sam shvatila da mogu da dam život za muškarca koji sedi pored mene, a to je Dragoslav, mm-hmm. meni je sve tog momenta bilo jasno da sam našla čoveka svog života. Boga mi grubna reč. Ali zaista je tako. Da, da, da. Sad, ko je to u životu svom doživeo nekad, razumeće o čemu ja pričam. Znači, nije isto imati muškarca pored sebe i imati muškarca svog života pored sebe. To su dve različite jedna stvari. Jedna je forma, druga je suština, jel? Da. Uh-huh. Tako da, Dragoslav je muškarac mog života i sve se promenilo od kad smo mi. Uh-huh. Zajedno, apsolutno. Šta kažete vi? Druga strana priča. Ostali bez tebe. Aha! Malo da uživam, pustite. Da lebdere još. Muzička numera za pauzu. Dok se slegnu njegove emocije, upravo Dana je govorila o granici mm-hmm. zavođenja. Dakle, postoji jedna vrsta estetike zavođenja koja je vezana za lepo, estetski lepo. Dakle, ako uzmemo za primjer žensko telo ili ženski šarm, obline, lepotu, onda zbilja muškarac može da bude zaveden ili obrnuto. Mm-hmm. Vidimo zgodnog muškarca, pa prosto budemo zavedeni njegovom lepotom i želimo biti sa njim. Ali kada se pređe ta granica, a vi ste je prešli time što ste rekli da mu se divite, dakle kada zavođenje napušta jednu osobu i prelazi u svojstva zavođenja, dakle u hrabrost, lepotu, sve što je rekla, ili još uvek vi merite šta je sve rekla, teško je to da preživate. Dakle, onda se prekoračuje granica i metafizički se voli i zavođenje jeste metafizički pojam. Dakle, s onu stranu telesnosti, s onu stranu lepote. Kao i kada gledate sa druge strane medalje, često priznaćete da ste vidjeli lepe osobe koje vam više nisu lepe ili manje lepe kada nemaju ta svojstva zavodljivosti. Dakle, jedno lepo, zgodno telo vam više čak prelazi granicu tako što vam postaje otužno. Da ga slušate, gledate monotono i izbegavate prisustvo. Dakle, to je granica. A vi... Jeste se slegli? Odavno sam se ja slegla. A nije, ja kada sam upoznao Željku, mi pamtimo i taj datum. Trenutak. A pre toga sam učestvovao u nekoj tribini, govorio sam o Corto Maltese. Bio sam sam nešto onako pun avanturističkih nekih pun primisli. Pun mornarskog u sebi. I onda otišao tako na neku priliku i to nevoljno. Otišao, tamo upoznao Željku. Ja sam u stvari sa njom shvatio da se ja uz nju osjećam mnogo bolje nego bez nje. To je sama suština toga. Mislim, kada bi danas gledao u to. Znači, ne ona sama po sebi, ili ja, ili naš odnos. To je bilo sve nekako u sferi zaljubljenosti, uh-huh. koja se uvek reče u prvim trenucima, susretima. Ovde ne, ovde je reč o nečemu. Ja sam prosto kao da ima više kiseonika oko mene, kao da ima više uh-huh. svetlosti, kao da obične reči, najobičnije reči, odjednom dobijaju same po sebi, dobijaju drugo značenje kada ih ona meni izgovara ili ja njoj. Mi smo popuno postali usamljeni u toj gomili ljudi koji su bili oko nas uh-huh. i to se sve odjednom pretvorilo u neko čudno spajanje, u nekoj dimenziji koja ne pripada ovozemaljskom i ne pripada tom januaru i ne pripada tom danu i tim ljudima koji su nas zvali. Mi smo mehanički odgovarali na neke njihove komentare, ali mi smo apsolutno znali da ćemo biti zajedno od tada i ja i ona od prvog trenutka i to se prosto tako desilo. Znači, kako kažu riba u vodi, da ona odjednom ulovi neko pa je drži na vazduhu i onda je baci u vodu. Ta radost ribe kad se praćekne u vodi, kad mm-hmm. krene da ponovo plive, tako sam se ja osjećao kada sam upoznao Željku. Uvijek tako bezavodljivo gleda dok to gleda. Od tog 10. januara pa na ovom... Da, ja danima nisam... Izvini, ne.
mene ovdje zanimljivo to što će ova emisija može se pogledati za 5 godina ili 10 godina. I onda ako sve ovo zaista opstane u tom i takvom stanju, onda tek ove reči dobijaju na snazi. Onda zaista dobijaju težinu. I to jeste izazov. I jedan od razloga zbog čega smo i pristali, zašto je zanimljivo da ovdje govorimo, to je upravo ta naša želja da pokažemo da smo apsolutno spremni i uvereni u to da će za 5 ili 10 godina ili za ko zna koliko godina ove iste reči nama zvučati podjednako uverljivo, kao i sad dok ih izgovaramo ili pre toga. Da li ste vi, Danijela, kad ste bili zavedeni od strane svog muža, imali taj osjećaj vanvremenskog, svevremenskog? Pa da kažem, eto, ja sam bila jako mlada, imala sam 15 godina. 15 godina? A moj muž 18, tako je. I moram da kažem, eto, i sad da i dan danas osjećamo isto. I imam priliku da mi ljudi kažu, ja ne verovam, kada ljudi ne znaju koliko smo zajedno, znači 7 godina u vezi, 6 godina u braku, 2 deci. I kad nas vide, prosto kažu, ja, mi ne možemo da verimo, delujete kao da ste se tek upoznali, maltene. Tako da mislim da je to mnogo lepo i da je to retkost. I recimo da mene moj muž zaveo time što nekako bio je malo drugačiji u smislu, uopšte nije ono neki bio samo da me ljubi, da me grli, da me mazi, da me obasi pa to nekom pažnjem, nego je pokazivao na delima, što je mnogo bitnije i to je ono što traje, da kažem. I naravno ja kako sazrem, naravno kao klinka, ono, volela sam sve, to mi je bilo lepo interesantno, ali tek sada shvatam, da kažem da godinama shvatam sve više koliko me on u suštini voli i mnogo sam srećna zbog toga i kažem, stvarno mislim da je bitno da čovjek isto gaji taj brak i vezu i odnos, jer kada imate i dalje te leptiriće, što kažu, to je stvarno nešto, mislim, najbitnije. Ali ga zavodite i dan danas, ili imate potrebu posle toliko godina, ali uopšte treba ili ste se opustili? Pa kako da kažem, mislim da ga ne zavodim ono što bi rekli s namerom, nego mislim da je to opet nešto možda što ja nosim u sebi, ali ima momenta kada nekad sam ono čisto razmišljam pa kažem sebi, jao, da li bi ja trebala nešto da tu uradim ili promenim, ali mislim, to je ono što sam rekla na početku, mislim da to ne ispadne dobro, jer opet je to s nekom namerom i onda malte ne smešno, da kažem. Ali prosto mislim da ako čovek to ima u sebi i nosi, samo je bitno na koji način on to ispoljava, a eto, ja to tako radim, da kažem, više onako prirodno. Ali smo postali, nismo, ni pola sata nije prošlo, vrlo smo lični postali, to mi se jako sviđa. Prije nego što postavim lično pitanje, ajmo da vidimo kako to rade oni tamo. Kako zavode oni daleko. Seksi pil, sigurna u sebe i ponekad neuhvatljiva i nedodirljiva. Ovo je san skoro svakog muškarca, ali i potajna želja da ga baš jedna takva zavede. Da baš on bude taj srećnik koji će pasti pokošen njenim neodoljivim čarima. Gotovo svesno, iako negde naslućuju da bi mogli postati žrtve opasne igre zavođenja, muškarci prestaju da budu racionalni. Sva čula su im usmerena ka zadovoljenju težnje da budu sa takvom ženom. One su fatalne, lepe i zagonetne, neverovatno privlačne i erotične, ali obično i veliki lovci na muška srca koje sakupljaju kao trofeje. Uz takvu ženu, zavodnicu, sve prestaje da bude bitno, sve se menja, i zavedeni muškarac postaje njen rob, a da toga nije svestan. Da li takvo robstvo, slađe od svakog nektara, stvara zavisnost koje se teško odričemo? Šta se dešava sa slomljenim srcem? Kako ga izlečiti i zakrpiti? Kako preboleti fatalnu ženu? Mileva, da vas pitam, a da mi kažete iskreno. Da li ste nekada se igrali zavođenja i nekome nehotice ili ne nehotice slomili srce? Svaka žena se igrala. Sada, da li je to imalo uspeha i da li je to zbilja zavođenje, ne znam u mom slučaju, ali mogu ispričati svoj lični slučaj kada već govorimo o ličnom životu. Dakle, ja imam potpuno suprotnu priču od vaših. Dakle, ja sam čekala 20 godina da me zavede, odnosno da zavedem momka koji je bio moj prijatelj. Dakle, pre 20 godina, kada sam mu ja rekla, još si mali, moraš da porasteš i da shvatiš šta igra zavođenja jeste.
i tada ćemo se voleti i biti zavedeni i uživati u tome i to se zbilja dogodilo. I ja sam sa tim momkom, dakle, to se nije desilo u jednom trenutku, mi smo se sreli i družili i čekali smo da ta igra zaista sazri. A ta igra mora da sazri, kako bih ti odgovorila na ovo pitanje, onda kada prođemo život sa svim njegovim nedaćama, kada se malo žargonski rečeno emotivno upropastimo, kada prođemo sve krivice koje smo zaslužili, kada odslužimo sve kazne koje smo zavođenjem dobili i zaslužili i kada počnemo da osjećamo svaki trenutak ljubavi, emocije i zavođenja 10 puta jače nego što on zbilja jeste i kada smo se sreli, nas dvoje, posle 20 godina, desio se taj moment o kome vi govorite, ovo je taj trenutak kada ćemo mi znati da se volimo, a ono što je najvažnije, desilo se da i znamo zašto se volimo. Znali ste, jel? Odmah. Dakle, tog trenutka, kao što onda smo znali da nije vreme za nas dvoje, tako sada znamo da je sazrelo naše zavođenje, da s pravom ćemo izbaciti sve one koji nam troše vreme, da ćemo s pravom posvetiti jedno drugom vreme, voleti se, ne kriti to, jer je jako važno da je vaša ljubav transparentna, da uživate jedno u drugom, baš kao što oni sede jedno pored drugog i hrabro, emotivno i ljubavno govore o svom odnosu i da je to ta punoća dve osobe koje su zavedene, odnosno koje su posvećene svojoj ljubavi. Također postoji granica, o tome smo razgovarali pre emisije, izvesnog godišta ili izvesnog iskustvenog ograničenja, kada do jednog trenutka trčite do te granice i udarate glavom i hoćete, zavodite, pravite greške, čak pravite greške i u roditeljstvu i u braku i u odnosima. Konačno, ovo je moj drugi brak i ovde ima nas koji se možda po drugi put susrećemo s ovom institucijom i onda dođu godine kada na toj granici sretnete svog druga graničara, pijete kaficu, uživate u emocijama i gledate kako drugi udaraju glavom od tu granicu, a vi uživate svesni da je ovaj trenutak lep. U miru i bezbrižnosti. U miru i bezbrižnosti. Dakle, nekada se na tu vrstu zavodljivosti i punoći osjećaja treba čekati jako dugo. Verovatno sam ja mnogo zavodila i ostavljala, te je moralo da prođe toliko godina, ali nikad nije kasno. Evo, sada živim punoću ljubavi, zavođenja i estetike odnosa dvoje ljudi do kraja. Divno, koliko zaljubljenih duša u jednom studiju, prosto je zaražno. Treba da ti kažeš svoju priču. Mislim, ne znam da li... Ja sam, nažalost, na ovu temu samo voditelj. Tako bi rado i ja pričala sa vama na lični. Možemo da zamenimo mesto. Hoće nešto za čas da vodi da ja ispitam moju priču. Tik da bi čuli priču. Mislim, ako mogu da kažem, da je mnogo bitno kada ste sa tom, da kažem, osobom s kojim ste izabrali da provedete, da kažem, ajde, ceo život ili već koliki period vremena, da bude to ono što jeste, jer ja vidim mnogo slučajeva i to baš ide ka toj temi zavođenja koji su zavedeni i recimo oni žive s tom osobom i oni kao vole, u stvari zapravo to nisu oni. Jer njima to kao prije i lepo, ali ipak je bitno biti sa nekim s kim možete da budete ono što jeste. Recimo, ja smatram da je to veliki uspeh, a viđam mnogo, mnogo parova, ne znam, koji jednostavno su sa nekim, ali nije to to. Nije, jer a što to rade? Šta je s njima? To je jedna zamka, neko nije to što jeste. To sad ja ne razumem. To je kao kada ulaze u reality show pa kažu sad ću ja ovdje da uđem da pokažem ljudima šta sam ja. Pa šta si bio pre realitija? Nešto što nisi ti. Dakle, to je jedna zamka koja se rešava vrlo brzo. Dakle, žene to dozvoljavaju sebi najčešće kada su sa osobama koje nisu sa njima, odnosno sa nekim drugima su sa njima ih zavode. To je kao želiš da budeš sa mnom, važi, jer možemo da provedemo vikend zajedno. Ako on kaže ne možemo, onda on zavodi još nekoga, odnosno malo je oženjen. Dakle, tu postoje i te načini razotkrivanja zavodnika, jer zavodnici ako nemaju vremena uveče, ne mogu da idu s vama na vikend, oni su bez pokrića. Dakle, oni bi hteli malo da vas zavode, a da kod kuće budu ono što jesu. Brzo se to razotkrije. Vrlo brzo. Ima način. Da, definitivno živimo u vremenu kad je otvoreno pokazivanje emocije postalo maltene sramotno, kad je govorenje istine postalo krajnje nepraktično i nemoderno. Što u ovom studiju, bar ovih sat vremena, neće biti slučaj. Naišla sam pre neki dan na jednoj društvenoj mreži na istinitu priču iz autobusa, gde su se dvoje mladih, jel, ljubili pa se malo i zaneli, nekoj baki nije bilo pravo. I onda ona rekla, čero moja,
Ja, u moje vreme, meni je bilo dovoljno da prođem ulicom s druge strane i da to bude erotično, a ti moraš sad toliko da se trudiš. Mene je to začačkalo da vas pitam u čemu se razlikuje zavođenje nekada i danas. Ne možemo da sporimo, sve bake pričaju ono članak kada se nekada video, govorimo sad o fizičkom zavođenju, je bilo više nego dovoljno da to bude... Pa zašto ima mnogo više zavođenja od ljubavi? I ta disproporcija upropaštava stvar. Jer kad je bilo mnogo ljubavi, i mnogo priče o ljubavi i zavođenja, to bi bilo sve okej. Ali ima mnogo priče o ljubavi i trtljanja na tu temu. Ima mnogo zavođenja i pokušaja zavođenja, ali ima mnogo, mnogo, mnogo manje ljubavi nego što je potrebno da bi sve to imalo svog smisla. Ima je ili manje pokazujemo? Ma ne, manje ima. Znaš, ljudi ne shvataju koliko je ona dostupna i važna za naš život. Mi uvek sanjamo stvarima koje su nam često nedostupne, a ne uzimamo podjednako važne stvari koje su nam dostupne. To je klasična priča. Recimo, ne može svako da bude hodočasnik koji će doći do Jerusalima, popeti se na Kilimandžaro, biti ratni heroj, doktorirati ili ne znam šta raditi. To ne može svako. Dobro. Ali svako može da voli i da kroz tu ljubav dođe do nečeg mnogo vrednijeg nego što je ono osjećanje kad se popneš na Kilimandžaro ili kada si ratni heroj ili kada si doktor nauka ili kada odeš u Jerusalim. A što oklevaju ljudi da vole? Pa zato što ne shvataju značaj toga. To je kao ili se plaše? Pa ne, ona čuvena rečenica, niko nije prorok u svom selu. I onda to je isto tako je da niko ni ne shvata važnost onoga što već ima. Svako gleda preko ograde i čezne za neko za džipom, neko za sportskom karijerom, neko za tim da mu izvikuju ime i da mu aplaudiraju, neko za reflektorima. Mislim, svako ima neku ideju. Te ideje su obično popuna fikcija, nemaju nikakve veze s realnošću. I kada uđeš u taj džip i po te reflektore, na kraju od toga svega ti osjećaš se isto tako usamljen, isto tako ti je besmisleno, kao i pre toga, ako se osjećaš besmisleno. Jedini pravi smisao, dostupan svakoj ženi koja radi u kiosku sa viršlama i svakom čovjeku koji je nezaposlen ili bilo kom studentu koji ne daje ispite, je ljubav. To je ta čarolija koja je svakome, ali svakome moguća. U svakom trenutku. A to je 7 pogodaka na lotovu gde izvlačiš sigurno tih 7 pogodaka i možeš svakog dana da ih trošiš čitavog života. A samo od tebe zavisi. Ali ne, mi taj dobitak bacamo u džubre, sklanjamo ga u fioku, a bavimo se nekim... A pre svega nismo naučeni da je ljubav šansa da osetimo sreću. Znači, mi možemo da povećamo standard za 100 evra i šta ćemo dobiti time? A jel nas malo i plaše? Ne, smo uplašeni. Svašta u igri tu, i strah, i nesigurnost, i... Kalkulisanje. I to medijsko pojilo, mislim, gde svi nešto... sa njega loču, mislim, ne uzimaju pa koliko im treba, nego onako sve đuture ide, nesigurnost, onda to hodanje kao rulje, neko svi zajedno što gledamo, pa onda svi zajedno vičemo, plačemo ili se radujemo. Ne, ljubav je lična šansa bilo koga ko se rodi na vrh prokletija ili u sred Manhattana, potpuna ista šansa da pod rukom, pod jezikom, u zagrljaju, osjeti čaroliju koju osjeća ne znam, najbogatiji, najslavniji ili najlepši čovjek ili žena na svetu. I to je ono gde mi bacamo u đubre ono što je najvrednije i kraj nas je. I zato nam život često izgleda ružniji, lošiji. Jer život se ne meri standardom. Nikad se nije merio tako. Uporno nas ubeđuju da nije tako. Pa mislim, znam, imam prijatelje koji su veoma bogati, imam prijatelje koji su jako siromašni. I mera sreće nije raspoređena na taj način u njihovim životima. Mera sreće je vezana za smisao. A smisao je vezan za to da nemaš ambicije, nego da razumevaš život. I da ono što dobiješ od života, da u tome uživaš. Oni koji su to umeli, ne znam, na čamcu sa štapom za pecanje, ili sa knjigom u ruci, ili šetajući pod zvezdama, znači, svako od njih je uživao u životu i postajao dobitnik i pobednik. A oni koji to nisu umeli da vide, i koji su imali, a imali su s polja te sve kvalifikacije, bogatstvo, uspeh ili slavu, oni su podjednako noću spavali u fetusnoj pozi, budili se u znoju, ceo dan drndali se sa telefonom i nesrećni i usamljeni zaspivali kao i svaki dan. Znači, to da je nama u rukama sreća sopstvenog života, to tek treba da naučimo. Evo, ova emisija je jedna od prilika da... Tako blizu, tako daleko. Da, samo treba odlučiti. Željka! Jel se to samo odluči? Slažeš se? Kako se ne bi slagalo? Pa u mom slučaju je osoba odlučila. Ništa drugo, gotovo samo Dragoslav i njegove osobine. A kaži, molim te,
strah sam apsolvirala, nego mene zanima kako Srbi, kad kažem Srbi, ne mislim samo muškarci, Srbi i Srpkinje, kako zavode? Trik pitanje, moje omiljeno. Srbi i Srpkinje, samo ću da napravim jedan mali uvod. Poslednjih dana sam počela da gledam seriju Sulejman Veličanstveni, to već duže vreme se emituje. Ali samo iz jednog razloga. Ali ti si ne brute. Da, i ja. Ali ja gledam iz ugla, posmatram te žene u haremu, Sulejmanove žene, kakav odnos imaju prema svom muškarcu, prema svom vladaru. Taj odnos kad bi se uspostavio, opet ne mogu to da generalizujem, naravno, ima i različitih muškaraca i sve to po zasluzi, ali mislim da se u Srbiji otopio i da nestaje taj odnos prema svom muškarcu, prema svom suncu, prema svom gospodaru. To se gubi. Tolerancija gotovo da ne postoji i tu nastaje problem. To je priča o pobrkanim ulogama, jel? Tu ima svega. Žene koje postaju više muškarci, koje kastriraju svoje muškarce, muškarac postaje sve niži i niži, sve manji i manji, ne osjeća se tako, postaje bespolan, beshormonalan. Tako da tu dolazi do disbalansa. I onda grešimo, jel? Grešimo u zavođenju? Dolazi do raspada veza, do poremećenih odnosa, do nezadovoljstva, do raznoraznih neprijatnih situacija, čiji je veći broj nego da slušate ovako priče jednog lepog braka, zaljubljenosti, ovakve ljubavi do kraja života i tako. Tako da mislim da u Srbiji generalno je taj problem. Lepo nije in, ova emisija bi vjerojatno imala bolju gledanost da se neko posvađa ili pobije, ali nećemo. Da, prevodim, evo recimo gledali smo Sharon Stone, nismo je komentarisali, mislim ovde, to je apsolutno antizavođenje. To možda zavede samo klinca od 16 godina u bioskopu, mislim, ja ne znam koga možda zavede ta situacija. To je čista priča o seksualnosti i o čežnji najbanalnijeg vida. Pa svako od nas je imao takvih žena koliko hoćete. Jel? Pa da. Ja moram da intervenišem. Intervenišite mi, Leo. Mislim, pa ne, ali to nije tako. Njih je sve više i više. Mislim, te kopije Sharon Stone se umnožavaju. A zato što to je novi model života. One glume, pa i ona glumi neku prethodnu, samo drugačije se zove, u nekom hollywoodskoj ikonografiji se zove, ne znam, Rita Hayworth, a ona glumi, ne znam, Polu Negri. Znači, to je, imamo male kopije tih modela u kojima žene misle da je zavođenje stav, da je zavođenje kad prekrstiš noge, da je zavođenje kad gledaš ispod oka. Jel zavođenje zastrašivanje? Pa ne, to je zabavno kao deo filma. To je interesantno kao deo filma i ništa više ili manje od toga. Mislim, pravo zavođenje je nešto sasvim drugačije. Zavođenje ljubavlju je oslobađanje partnera od svakog stida. Ali ne u pravcu bestidnosti, nego u pravcu slobode. Jer ako vi ne morate da se pravite da ste drugačiji nego što jeste, to je i pomenula. Znači, ako ne morate se pravite drugačijim i ako vi možete da tragate za time šta vi zaista jeste, jer celog života vam neko traži da masku nečega što neko vidi u vama, vi držite. Pa sad, morate, ako ste hrabri, oni vas teraju da budete sve hrabriji, hrabriji, hrabriji. Na kraju morate da pravite masku od sobstvene hrabrosti i da glumite neku pozu. Bau, bau. Ne znam kakvog, ono, komandanta legije stranaca. Znam, ako vide u vama dobrotu, onda vas teraju da dođete do mere da vas zloupotrebljavaju i da postavite naivni zbog te preteranosti. Znači, od svega prave preteranost. Zato što mi retko imamo priliku da tragamo za tim šta mi zaista hoće. Ja celog života razmišljam o tome šta hoće, ne znam, moji prijatelji, saradnici, porodica, ali o tome šta ja zaista hoću. Ne u sebičnom smislu, nego šta ja osjećam. Ja čak ne moram to da želim da ostvarim, ali moram da znam šta želim. Nemam vremena za to. Nemate vremena? Pa mislim, ne ja kao ja, nego modelski, ne daju mi vreme. Nemam vremena, nisam zamislila. Tek kad imate sa druge strane ženu koja vam prvo kaže, ali ne rečima, nego stavom, ja te trajno volim, opusti se. Ne moraš da budeš bolje nego što jesi. Ja bih volela da vidim tu ženu koja će vam reći na početku ja te trajno volim. Pa evo. Jer reći trajno, dobro, vi ste u vezi. Kamera. Ali ja te trajno volim. Ja te trajno volim je jedan izuzetno hrabar gest. I reda. Jedna izuzetno retka. Retki su takvi igrači na staze trajne ljubavi. U pravu ste kad kažete dajte da vidimo ovu emisiju posle 10-15 godina, kao što ja ovo izgovaram posle 20 godina. Dakle, vi govorite ovde o nečemu što je Platonova ideja ljubavi, dakle, ono što je nama ontološki dato i kao pretpostavka svakog čoveka, to je da ima
sposobnost da voli. To šta ćemo mi sa tom sposobnošću da uradimo i učinimo, setit ću se vašeg pitanja zašto se baka nasmejala, može da se ne uradi ništa kao što bake ništa nisu radile, pa su se u 15 godini 16 udavale po defaultu zašto su ih preko sela, preko granice udali i time su kastrirali sam proces zavođenja. Dakle, zavođenje ne isključuje telesnost kao što ima Sharon Stone. Naprotiv, ona je pospešuje. I ako je lepa osoba još i sposobna da razvije tu Platonovu teoriju savršene ljubavi koja ne isključuje, znate, kad nekog volite, ona ne isključuje telesnost. Ona isključuje apsolutno predavanje osobi u momentu u kome se igra ljubavi odigrava, ne seksualna igra, već igra, emotivna igra, tada mi možemo govoriti o zavođenju bez njenog vremenskog određenja, jer onda događaj zaljubljenosti gubi događajnost. Jer događaj je ono što nema svoj anticipirani kraj. Ako vi anticipirate da će ta ljubav večno trajati, vi ste već isfabrikovali jedan emotivni odnos. Već ako osetite događanje, dakle, taj proces koji se događa, onda se može govoriti o pravom procesu zaljubljenosti. Ako vi kažete mi smo se sada venčali do kraja života ili volimo se do kraja života, vi ste tu već dosta toga nabacili na tu ulicu koja treba da bude krivudava, koja treba da ide na različite strane i to jeste zavođene. Dakle, šta je zavođenje? Izbacivanje toga ili ne izbacivanje? Nikako omeđiti nešto da je to za sva vremena. Prvo, mi ne znamo šta su sva vremena. Iz zavođenja treba izbaciti dve osnovne kategorije, to su vremenitost i prostornost. Jer ako ga omeđimo vremenom, onda smo mi time dali zadatak toj zaljubljenosti da traje. A čim nekom date zadatak, onda vi radite svašta nešto da dobijete pet. A ne morate da dobijete pet, možete da imate manju ocenu i da budete odličan i vispren đak. Dakle, potrebno je da uključite svoj sistem razuma i da svaki trenutak koji je u odigravanju, jer zaljubljenost jeste proces. Zaljubljenost nije događaj završeni i isprojektovani do kraja života, nego proces krivudave staze i nešto što pokušava da ometa taj proces, a vi ga novim i iznova zavođenjem raščinjavate i idete napred. Stoga ste vi zavodljivi vašoj dami što stalno nešto govorite, učestvujete, idete, imate postignuća, radite itd. Jer telesnost je tanka kategorija. Dakle, mora se prekoračiti i ići dalje i dalje. Zaljubljenost i zavođenje je proces. I sve je apsolutno pogrešno u onome što je ona rekla sada. Zašto? Zato što je sve tačno, ali o terminu o kome ona govori, koji ja uopšte ne pominjem. Nimalo slučajno. Termin zaljubljenost. Ja govorim o ljubavi. Ali govorimo o zavođenju. Zavođenje je proces. Ne. Mi govorimo o zavođenju i ti govoriš i o zaljubljenosti. A ja govorim o zavođenju i ljubavi. To je ogromna razlika. To su kao nebo i zemlja. Ogromna. Pa zašto? Mi smo iz zavođenja. Mislim, mi govorimo o našem slučaju. Zato je moguće preskočiti vremenitost, prostornost. Zato je moguće preskočiti naivnu Platonovu ideju koja nikad nije ličnostna. To jeste problem platonizma. A da nije možda, izvinite, Dragoslav, nastavit ćete, samo baš me zanima, oči Danijela, da nije možda stvar duboko lična? Ne, ljubav i zaljubljenost moraju da se, ne samo da razvijem jednom rečenicom, jer ljudima to zvuči slično. Ljudima zvuči slično. Zaljubljenost i ljubav. Ali altruistična ljubav i zaljubljenost? Mora čovjek koji vole da bude prvo zaljubljen? Ne mora, ne, to su dva potpuno različita pojma. Oni su pripadajući. I danas su ljudi neprestano fascinirani zaljubljenošću. I to je to, privlačnost na prvi pogled, šminka, specijalno svetlo, ona komična kiča, romantična večera sa svećom i ne znam čim. Znači, to je sve ideja zagrejanosti. I onda nakon svake zagrejanosti dolazi do hlađenja. I kad ohladite, onda je kao i sa piletinom ili sa fast foodom, sve možda baciti u džubre. Tako i sa zaljubljenošću. I ona je u tom smislu u pravu. Ali ljubav nema nikakve veze nužno sa zaljubljenošću. Može da ima veze, ali ne mora. Jer je ljubav stanje duše. Ona govori o razumu. Ja nikad ne bih koristio taj termin. Ja bih govorio o umu srca. Mnogo stariji termin iz srednjevekovne teologije. Um srca. Ja razmišljam mojim srcem, a ne razmišljam racijom. I zato
zaljubljenost nema nikakve veze sa našim odnosom koji upravo zato prekoračuje granice vremena i može da uživa u tome što smo baš postavili kao neki ogroman talas koji je poslednji u jednom pravcu i taj se pravac ne menja. Ali šta će taj talas da doživi sve na svom putu? Šta će sve da očeše? Preko čega će sve da se prevali? To je ono što je uzbuđenje i avantura našeg budućeg života. Ali to je priča o ljubavi. To bi bile vaše krivine. Zaljubljenost je... taj talas samo nestane u nekom trenutku, pa čak pomislite da možda nije ni postojao, nego vam se činio da je talas, a u stvari nije bio talas, nego je bio neki talasić iz akvarijuma, pa ste vi pomislili da je okeanski talas. U tom smislu je priča o zaljubljenosti neka priča koja nas ne dodiruje, jer smo mi u svojim životima i Željka i ja imali svoje zaljubljenosti. A ovde smo prepoznali istog sekunda da nam ne treba ništa od tih vatrometnih efekata, koji, jer zaljubljenost je puna efekata, fora, pa kao Sharon Stone. Znači, a ljubav ne. U ljubavi vi sedite u, ne znam, nekoj kući kraj Šapca i uživate isto kao kad smo bili u Veneciji, ali potpuno isto, nema nikakve razlike. Ali najveća je fora da kažete volim srcem, to je najveća fora. A i razmišljam se, volim srcem. To je floskula. Volim srcem je i onako lepo, još kad bi jedno srce sa ručicama imali, to bi bilo divno. Rekao sam jednom specifično. Da, teološkom terminu. Ja govorim o filozofskom, prethodi, znači mi volimo razum srca. Ne volimo pa, razum. Ja volim. To je jedno ograničenje. Ja mislim da je mnogo bolje pokazati nego reći. Eto, to je tako u mom slučaju. Da kažem, baš pogotovo kod mog supruga. Mislim, on meni kaže, naravno nekada, ali to što on meni pokaže, to ne može da se meri s time kada se kaže da vas neko voli. Tako da, ne, čisto kažem, pošto sam rekla. Znači, razumska radnja, znači nešto isplanirano, odrađeno da bi se pokazalo. Ja mislim da je to ono pravo kad vam neko pokaže, jer naravno da je lepo kad vam neko kaže, ali znam mnogo slučajeva gde ljudi stvarno toliko pričaju, a to stvarno veze nema. Mi nikad ne govorimo jedno drugo, ja njoj nikad ne govorim ja te volim. Mi ušte ne govorimo o tome. To je potpuno druga tema. Ja se samo sporim sa idejom zaljubljenosti, koja je jedna hipnotička, besmislena, infantilna ideja koja je prijatna na 3 meseca, 4 meseca. I to je super kad neko ima 17 godina, 18 godina. Mi se svaki put zaljubljuje. Ali vremenom to vam dojadi. Dojadi vam to što se zagreje, a vi znate da će da se ohladi. I vi unapred više imate to iskustvo i ne možete da se na to palite. Ali vi ste onda fenomen, krenuli ste od ljubavi. Onda je to stvarno fenomenalno. Onda ste vi jedan od prvog para koji ja vidim da ste krenuli od tačke ljubavi. Pa to je za aplauz. Simptomi koji su se pojavili tog momenta kada je Dragoslav ušao u prostoriju u kojoj sam ja bila. I kad smo progovorili. To je meni apsolutno bilo sve jasno. Ja danima nisam spavala, nisam jela. Ja sam bila u nekom potpuno stanju bezvazdušnom. Ste bili bolesni možda? Da, da. Pa to je novo rađenje. Šalim se, ne znam kako da prekinemo. Vidim kako to muškarci zavode. A znam da smo stali tu. Pravi muškarac. Jak, zgodan, visok, crn, neodoljiv. Ima najlepši osmeh na svetu. A samo jedan njegov pogled je dovoljan da zaboravite na sve muke. On vas neodoljivo privlači u svoje naručje, govori vam najlepše reči koje vaš zaljubljeni um želi da čuje. U momentu kada žena postaje plen ovakvog muškarca, zavodnika, ona toga nije ni svesna. Sve je podređeno njemu. Zavodnik je neprikosnoveni vladar ženskog srca. Njen princ, njen vitez, zaštitnik, njena prava polovina koju je čekala čitavog života. Ali... u tim momentima žena opijena zavodničkim moćima počinje da čini sve kako bi dobila još opojene ljubavne droge, kako bi uživala u momentima koje samo njen zavodnik čini fantastičnim. U njenim očima on nema mana, savršen je i besprekoran. I istina može biti mnogo drugačija. Šta se dešava kada se oči otvore i srce prepozna pravi lik zavodnika? Šta se dešava, Željka, kada se oči otvore? Svih osobina ovde nabranih za dotičnog muškarca ili za tog nekog idealnog muškarca, ja bih samo izdvojila taj osmeh koji... A to što je neko visok, crn, plave oči, ne znam, to sve može sa strane da se stavi. Pa možemo da pričamo o Napoleonu, o nazistu koji su bili onoliki zavodnici i pravi pravcati muškarci. Tako da, taj fizikus i taj fizički deo apsolutno ne mora ništa da znači. Malo pre smo pričali to o pravoj ljubavi, o istinskoj ljubavi. To kad shvatite i kad osetite
kažem, da biste dali život za tog nekog, da vam svaki eritrocit u organizmu titra zato što je taj neko pored vas i što ćete ujutru da se probudite pored te osobe. To je ljubav beskonačna do kraja života. I ja mogu o tome da pričam, kažem, zato što taj život živim. A da li smo mi žene negde racionalnije u tom zavođenju uopšte u ljubavi odnosu od njih ili obrnuto? Ili su oni ti koji su proračunati? Svaka ta reč vezana za raciju, nažalost, zvuči negativno, a nije mi to namera. Da, pričali smo, malo pre smo dali odgovor na to pitanje. Čim se racija uključi, a čim onda to ide na uštrb emocija... Ko je tome skloniji? Mi ili oni? Teško reći. Teško je reći. Znači, racio, bilo da je kod muškaraca ili kod žena, upropaštava apsolutno tu magiju. I... Ne, Mileva će da izgoči iz stolice. Ja ne bih to tako. Racija isključivala ni iz čega, pa ni iz takve emocije. Rekli ste, naivna Platonova ideja. Ispričat ću ono što je ni malo nije naivno, a Platonovo je. A to je da se ljudi vezuju i spajaju na različite načine. Taj mit znate svi, a ja ću ukratko da ga objasnim. Ili se nalaze leđa u leđa. Dakle, spajaju se, ali gleda svako svoj svet i zanosi se raznim pričama da mogu da budu zajedno bez ikakvog kontakta ili se u jednom trenutku, baš kao što vi kažete, da ste se spojili licem u lice i onda žive jedan zajednički život. No, ako isključimo raciju iz toga, onda mi plutamo. Nose nas ideje o božanstvu, o savršenstvu, o onome što... je nepromišljeno. Dakle, što je datost, ali je nepromišljeno. Vi morate znati zašto je vama lepo, a znamo samo ako o tome mislimo. A mislimo isključivo razumom. Mi ne pričamo o verovanju, o ljubavi, već moramo znati zašto nam je dobro. Mi mislimo umom, ne razumom. Pa, um je proistekao iz razuma. Dakle, da sad ne govorimo o filozofskim pretpostavkama, ja jesam profesor filozofije, prosto ljubav takođe mora da se promisli i to je ono što stalno daju nam kao u raznim časopisima razne savete, da tolerancija, intolerancija na nekoga i tako dalje. Ja sam po svim časopisima uvek sve pomožno radim. Tako je. Tako, nemojte govoriti, u svim časopisima ću vam reći, nemojte izricati da nekoga volite, jer onda on imaće pomanjkanje, osjećaj da vam to kaže. Ja baš mislim obrnuto. Jasno i racionalno mu recite, pa volim te, čoveče, zaista te volim i volim te zato, zato i zato. Ne volim te iz nekih viših razloga. Volim te isključivo zato što me činiš lepšom, dobro mi je sa tobom, odlično se slažemo, donosimo zajedničke odluke, uživam u telesnosti našoj, uživam da te gledam. Ljudi se ne gledaju. Zašto to morate da smislite da biste govorili? Pa morate znati, jer ako ne znate, onda će vam se svako besmisleno dopadati. Znači, morate smisliti, morate znati zašto vam se neko dopada. Nije tako samo. Ja se ne slažem zato što mislim da ako volite nekoga i neko ko voli vas, uopšte neće doći uopšte do tog pomisa uopšte. Mislim, barem kod mene tako. Uopšte ne razmišljam o tome i nemam tu potrebu. Spontano. Prosto, eto, kao vi. Znači, jednostavno, to se desi. Kao što kažem, koji dan danas, ja kad vidim mog muža ili on meni, ili ako se ne vidimo par dana ili nešto, prosto uvek sam malo, ono, imam te leptiriće, ono, kada smo se tek upoznali u stvari, ili, ne znam, mislim da je to mnogo bitno i mislim da se to je ono što se kao desi, spoji i možda neko ko nije imao tu priliku da oseti, razmišlja drugačije i ima taj drugi način razmišljanja. Niti ono da ja sad čitam kao i da vidim šta i kako, prosto, mislim da to je neka i hemija. A govorite, volim te. Pa mislim, kažem, naravno, kažem nekad, ali nemam tu potrebu, a kažem, niti je on taj tip koji će sada non-stop to da radi, jer kažem, zato što ja to vidim, mislim, on mi pokazuje to i meni je to mnogo vrednije i to je ono što, kažem, što nam očvršćava sad taj odnos, jer to kada stvarno vidite, kada on to pokaže, prosto kada bi mi rekao, nema istu težinu. Mislim, ali svi smo različiti. Što je dobila briljantski prsten od svog dragog i tako bila je sva oduševljena, dok nije videla fioku u kojoj on drži kesu sa dijamantskim prstenjem. Istim takvim. Dakle, šta da vam kažem? On jako ga bezuslovno voli, pa neka ima i džak pored. Ma, ali
prestala je bezuslovno da ga voli u tom trenutku. Pa onda to nije bilo to. Šta je osmetalo? Razjetno. Pa isto, to prstenje su dobile neke druge, jel? Kao što je i ona. Možda kupio sve to za nju i ili drugaricu koja kaže... Da, ili drugaricu koja kaže, prevario me suprug koga toliko sam volela 20 godina u braku i ne može da se pomiri s tim da je to moguće da se desilo. Ne, ja se slažem sa jednom stvari, recimo. Pa moguće. Mora čovek uvek da ima negde, da kažem, negde u mozgu, neku rezervu, ali ne mislim da treba da misli o tome i da priča sa tom osobom o tome, zato što automatski onda pokreće nešto drugo, nego treba da uživa u onome što ima, ali da bude svestan i stabilan i na zemlji i da negde tamo prosto, kako da kažem, jer niko ne može da bude prorok. I ovaj, ali treba živjeti život i uživati u tome. Znači, ipak imamo deo, backup. Pa mislim da to treba negde imati, ali kažem, opet to onako, čisto, eto, ali ne razmišljati o tome i ne pričati o tome, ne znam. Tako ja to gledam. Jednostavno, treba da uživa u onome što ima i da nastavi tako i da prosto... Mi smo svi različiti, mislim, kao što nam je DNK različita, tako su i naše ljubavi različite. Da, upravo tako i poima. Kao filmovi, mislim, sve je to različito. Znači, mi čak kad govorimo o tome, veliko je pitanje koliko to što mi govorimo odgovara onom što se zaista dešava. Jer teško je rečima to izraziti, a to se sve osjeća na drugi način. Znači, ono što mi sigurno znamo, to je da je nas to zadesilo. To je naša činjenica našeg života. Mi ne možemo da dajemo savete drugim ljudima, da li da budu takvi ili onakvi. Ne znam šta, održite predavanje o Korto Malteza, onda idite na Novi Beograd pa ćete... Ne, nego se to dešava. Šalim se, naravno. Ali sigurno, da, ali verovatno ima opet nešto u nama što smo radili na sebi pa nam se pružilo uopšte prilike i da volimo i da budemo bolje. Nije baš sve. Ali ne mora da postoji potreba. Ne, ako nemaš tu potrebu, ti ne možeš da vidiš to. To je kao ako žmoriš. Ti ako žmoriš, ti ništa ne možeš da vidiš. Mora da postoji potreba za čim? Pa potreba za ljubav u oba smera. I za davanje ljubavi. I da volimo i da budemo volje. I da budemo volje. Znači, ljubav želimo da dajemo, da bismo prvo i sebe proverili koliko imamo u sebi. Da li nam je preostala, pošto mi trošimo u životu. I onda se strašno obradujemo. Trošimo je, možemo da je potrošimo. Pa mislim, ne, sigurno je trošimo. U smislu, svako davanje je neka energija koja iz vas izlazi. E sad, ako mi vidimo da u sebi pronalazimo još mnogo više energije nego što smo mislili da imamo, to nam daje još veću snagu, jer nam dokazuje onu najvažniju životnu vitalnost, to je vitalnost ljubavi. A istovremeno, tu ljubav koju dobijamo, ne tražeći je, ne zahtevajući je, ne prinuđujući tog drugog, nego dobijemo je i onda odjednom se osjetimo mnogo sigurnijim u suštinskom smislu reči. Jer onda mi više ne razmišljamo o tome šta ako... Znači, ja znam, šta ja god da uradim, ona će me da voli. Ali ja to zaista kažem i to zaista mislim. Šta god da uradim. Šta god da uradim. Ne smije da izgovorim. Šta god da uradim. Stvarno. Pa ne, bilo šta. Jer je taj... Pa ne, zašto mi smo recimo te reči, recimo kao reč služiti. Mi kažemo, služimo nečemu. To je bilo ono nekad smešano, partizansko, ono služim narodu, ne znam. Znači, služiti nije sramota. Ja sam celog mog života služio nekim idejama, ja sam celog mog života služio nekim prijateljima koje sam voleo, a ne znam, zavičaju s koga sam ponikao. Znači, i možda se ne stidim toga. Ne, naravno. Nemam, a nije naravno. Mislim, mnogi ljudi se stide reči, gospodar, služiti. Ona kad je rekla, tražim sunce, gospodara, sigurno se štrecnulo, 77% žena se štrecnulo kao gospodar. Jer ovo je neka asocijacija na neko mučenje, bič, neke zahteve. Ja sam se samo štrecnula na harem, priznajem, ne bi mog muža delila nisak. I tu, iako verujem, ne bi se usudila da izgovorim to što si ti izgovorila. Šta god da uradi, volećeš ga. Apsolutno. Znaš da imaš muža koga niko nije zaljubljen, kome se on nikom ne dopada. Znači da on nešto uradio. Pa šta i ako uradi? Ma je uradi, dođe kući, ti ga zagrliš, poljubiš i idete dalje. Ništa lepše nema od toga da oprostiš tom nekom nešto. Gdje sažen se, praštanje je... Ja to nije stavio u pitanju, a nije u pitanju konkretan stav. Da, znam. Ja ću da zbog toga, ja to sad čujem i kažem, e, super, sad imam jednu naivku i sad ću ja da pratim. Da, ne. Nego stvar je zaista odnos. To je kao religija. Kada ti veruješ u Boga, ti ne razmišljaš o tome da će Bog da te razočara, pa možda nećeš u životu da prođeš kao što si mislio. Ne, uopšte nemaš takav odnos. Ljubav prema Bogu, ljubav prema otadžbini, ljubav prema deci ili ljubav prema onome koga voliš je zaista lepa prvenstveno onda kad je bezuslov. Jer, mislim, mi smo i nestali kao narod, kao nacije, kao porodice kad smo počeli da previše razmišljamo o stvarima koje su se nekada spontano događale. Jer mnogi ljudi znaju da nešto urade, ne umeju to da objasne.
I onda ako ih terate da objasne, onda oni prestaju da znaju to i da urade. I to se desilo s našim narodom. Znači, 912. godine nam se ceo svet divio, a nismo imali previše intelektualaca. Danas imamo beskrajan broj ljudi koji znaju bar jedan strani jezik, a ceo svet ih gleda kao debila. Upravo zbog toga što tražeći svoje i pronalazeći zavičajno, rodno, mi smo često dobijeli veću pažnju i poštovanje sveta nego to kada kao idioti ih kopiramo u svemu, bez obzira da reč o Sharon Stone ili reč o ideologiji ili reč o bilo čemu drugom. Znači, to pronalaženje našeg zavičajnog, našeg, mi smo bačeni u jedan jezik, bačeni smo u jedan zavičaj, bačeni smo u nekakve odnose. Mi treba da nađemo lepotu tog jezika, tih odnosa, lepotu našeg zavičaja, lepotu življenja u Srbiji, lepotu ljubavi u Srbiji. To je naš zadatak, a ne da izigravamo nekakve kritičare kojima sve smeta i koji se ponašaju kao da su rođeni na Manhattanu i ceo život mučimo sebe nečim što nismo. A ja mislim da je naša tragedija upravo u tome što smo mi zavedeni i mislimo da smo nebeski, a uopšte ništa ne razmišljamo. I mislimo, mnogo smo prepotentni, smatramo da nam se stvari dešavaju vrlo spontano. Nismo nebeski. I da smo, da tako nam neko... Ljudsko. Tako, pa ljudsko je promišljeno. Dakle, baš ne razmišljamo ništa i zato smo u grotlu svega što nam se događa. Upravo imam suprotnu ideju. I stalno razmišljamo i brinemo i od te brige smo uginuli. Kad bi više, mi smo u stvari jedna masa i to masom u stvari kažete naša zemlja, rekli ste naša zemlja. Dakle, masa kojom rukovode nekolicina koje razmišljaju na ovaj ili onaj način, sve jedno na koji. Pa između ostalog je tako i sa ljubavlju. Dakle, ništa se ne događa spontano. Posle izvesnog vremena i godina iskustava u životu shvatit ćete da je spontanost najlepša kada se izrežira i tada ćete najviše sebi dozvoliti da možete da uživate u tome. Sve što je spontano je kratkog daha i kratko zavođenje. Dakle, to je jedan trenutak koji se kasnije razvija u druge pravce. Mora se racionalizovati svaki trenutak da bi se njemu uživao. Ukoliko to ne uradite, propustit ćete trenutak. Ja u tvom stavu čujem samo razočarenje. Ja čujem u tvom stavu odjek ličnih razočarenja. Mislim, to je iskustvo, ne mora da znači razočarenje. Ja u vašem stavu vidim ličnog, idealističkog života na druge staze. Imam priličan broj godina. Pa, također. Ali nisam, znam, ali i ja imam, nisam dečak. Dakle, volite i vi, volim i ja. Zašto mislite da sam ja razočaran? Ni svoj narod. A zašto mislite da sam razočaran? Time što razmišljam. Ja želim da razmislim zašto mi je dobro i loše, a neću da mi to vi kažete. Ali ne, ali vi trebate da razmišljate. To jest, ti trebaš da razmišljaš. Ja to ne kažem o tome. Ali ja govorim, to ne smije da bude recept. Ja se samo bunim, u tom smislu se bunim. Ne mišljenje. Što? Imaš pravo da razmišljaš. Ali to nije nužna obaveza. Mi nemamo pravo da Dekarta preformulišemo mislim, dakle postojim, upostojim, dakle ne mislim. A to se upravo sada događa. Postojimo, dakle ne mislim. Mi nemamo pravo na to. Gde si ti, Danijela, između Dekarta i Platona? Pa ne znam, ja opet mislim isto tako da ne treba, što se tiče ljubavi, ako sad pričamo o ljubavi, pošto smo došli i do naše zemlje i do svega. Ja, evo da kažem, s obzirom da sam ja odrasla u inostranstvu i da sam neke skoro 2,5 godine ovde kod nas i sada proučavam naše ljude, sve Srbija, Balkan, već kako to šta ide. I znači, bukvalno mora kod nas sve da se prouči, zato što nije nikako onako kako, ne znam, ovaj izgleda, tako je. I recimo da ja smatram da kod nas zapravo sve što se dešava i što se desilo je stvarno zato što to svi nekako sami ljudi i prizivaju. Mnogo je sve negativno i mnogo je sve, jer preko, recimo, život je toliko brz da ljudi nemaju vremena baš toliko za to tako razmišljanje i nema toliko negativnosti. A kod nas sve, ono, mi smo uvek sve i najgori i ovako i nama se to tako dešava. Ali mislim da zašto? Zašto da bežimo, da ne volimo, da baš mi zapravo to i treba da radimo i da sačuvamo to. Ljubav je spas od razmišljanja. Jer razmišljanje u okolnostima Srbije danas je briga. Znači, danas kada razmišljate, kako možete drugačije da razmišljate nego da se brinete... Nego da vas zaboli glava. I da vas boli glava. Znači, ljubav je lek od te brige. I razmišljanjem ćete samo pojačavati tu brigu, a ljubavlju ćete tu brigu skidati sa svojih pleća. Jer moj život nije bio bajka. Čiji je bio? Nije, ali moram da kažem o tome, pošto ja zastupam tezu o tome da ljubavlju možete da pomognete u svom životu. A moj život je bio i preko trnja i sa jako komplikovanim situacijama i sa puno životno ugroženih situacija gde ste mogli zauvek da ostanete
da poginete, da, ne, da vas više nema. Ali sam bio isto tako raspoložen, vedar i nasmejan kao i sada i kao i uvek, jer sam znao da upravo ta ljubav koja možda vas zadesi je nešto što može da da smisao vašem životu i da da smisao vašoj žrtvi i vašoj veri i da ne morate da sumnjate i da ne morate da kritikujete i da ne morate da budete nepoverljivi i da ne morate da se razočaravate. Zašto bi neko morao se razočarava? Pa ja imam toliko godina, imam toliko izdaja, prevara iza sebe, počinje i prema meni, ali to ne znači ništa posebno, sem da su ti konkretni ljudi izdajnici prevaranti, ništa više. A koliko imate ljubavi u životu? Koliko imam ljubavi? Koje je ovo po redu ljubavi? A ne mogu da ih brojim. Pa dobro, ja znači bilo je više mogu, od jedne. Ne mogu u ovom stanju da ih brojim, zašto mi je jako teško da u jednom realnom stanju razmišljam o nečemu što pripada apsolutnoj prošlosti, onom predstanju. To je kao kad bih nju pitao ko od tvojih bivših muškaraca, ne verujem da bi ona mogla da realno mi odgovori, jer ona sada nije sposobna govori o tome jer se nalazimo u stanju u kojem smo toliko blisko da ne postoje treći. A da nema ni potrebe. A ne postoje treći. To ne, neko, ono ne što... postoje treći. U tom A to ono što kod nas svi traže tu neku potrebu. I zašto? I šta će da bude ako bude? I šta bi ti uradila da, sve recimo, da meni je to isto teško sad kad bi vas pitala šta bi ti uradila da on uradi to i to. Ja to isto ne volim zato što prvo mislim da je mnogo glupo jer ja ne razmišljam o tome. Ja se slažem da treba donekle imati na umu i to je ono što sam ja rekla kao uvek treba imati neku rezervicu zato što prosto ništa nije nemoguće. Ali kad je vama lepo i kad ste vi srećni i kada ste u ljubavi i kada volite, zašto raditi to? Znači zašto unapred imati to, misliti negativno i sve to razočarati se i čemu mislim? A kako tumačimo to što imamo nekolicinu ljubavi? Dakle, kada pitaju kako je to moguće da možemo da volimo jednu, dve ili tri osobe, moj odgovor je sledeći. Mi volimo, time se slažem sa vama, dakle imamo potrebu da volimo i to nam zaista oplemenjuje život i to je čarolija i to je začin i to je svrhovitost i to je funkcionalnost života, bez toga sve nema smisla, ali se zaista desi da možemo tako divno da volimo nekoliko puta. Šta se desi? Desi se da mi osobu jednu koju smo toliko voleli prestajemo da volimo, ali ne prestaje naša potreba za ljubavlju koja je ta iskonska i prava, dakle to je naša svojstvenost i to je na osobina da možemo, ali ta osoba, kako ta osoba jenjava i ljubav prema njoj, tako naša potreba za ljubavlju još više jača. I onda srećemo novu koju takođe volimo, pa onda ponovo jenjava ljubav prema toj osobi, a naša ljubav ponovo traži nešto novo, dakle ona je uvek u uzlaznoj liniji, a osobe koje volimo se onako smerom pale i gase. Dakle, ljubav jeste osjećanje koje je trajno, ali osobe nisu trajne koje volimo u životu. Tako da u tom smislu moramo da znamo zašto nam se događaju te amplitude. Da nekog u početku strasno volimo, volimo, onda to splasne i nekoliko puta u životu kažem volimo do kraja. Onda smo mi nedosledni. Dakle, onda smo nedosledni, onda postoji ljubav kao takva i postoje osobe koje se uglavljaju u određenim trenucima u našem životu, u našem sposobnosti da volimo. Ne, za mene to je sve razočarenje, jedno ogromno i racionalni stav i zbog toga to tako ispada. Mislim, ja ne želim da naši gledaoci imaju nose sobom to osjećanje. Upravo želim da veruju. To je bogatstvo različitih mišljenja. Pa želim da veruju konkretnu ljubav. Jer ja sam hrišćanin između ostalo i to mi jako pomaže. Platonovska i dekartovska tradicija je duboko antihrišćanska, nehrišćanska i samim tim besplodna, iz moje perspektive, naravno. Znači, u čemu je suština hrišćanstva? Upravo u ideji ličnosti. To je upravo ona ideja koja je nedostupna dekartovskom umu. Nedostupna. Zato što ide, upravo zbog toga što, kako kažu sveti oci, ti sad grešiš. I on ti kaže ustani. Pa da li grešio sam? Ustani. Pa ponovo sam pogrešio. On ti ponovo mirnim glasom, bez cinizma, bez onog, opet se pogreši. Ne, nego ustani. I kada kaže ustani, postoji samo to ustani. I postoji to ustajanje i uvek vera u njega koji veruje u to da će se popraviti. A ne razmišlja o tome, a on je milion puta padao, pa će ponovo da pada, pa će ponovo da pada. Nego ta ideja poverenja, znači kad ja kažem ja nju volim do smrti, ja moram u to da verujem, ona mora to da veruje, ali i ti moraš u to da veruješ. I ti, da bi to bilo uopšte moguće, ako ja kažem, to je samo jedna u nizu mojih ljubavi, onda ja unapred, i to ona je samo jedna osoba, kako ona kaže, koja se udenula u proces ljubavi, to je onda kao u seks šopu.
Mislim, to ne znam u čemu je samo smisao, naći u bolju silikon, neki bolju gumu. E sad, samo nisam razumela, moramo mi da verujemo u to da se vi tako volite ili ja u svom slučaju ne može neko da mi kaže, bilo bi jako ja ne volim niko da mi kaže, da, zašto neko da mi kaže? Da, bilo bi jako važno da ljudi generalno ne kreću odmah sumnjom. Da, i ne znači, ja kad kažem, ja je volim i želim da budem sa njom do kraja života i ona to kaže, stvar poštovanja je ta da nam neko veruje. Jer mi to kažemo javno pre svega, što nije jednostavno. A posebno što se ja ne bavim u životu psihoterapijom i ne znam, mind buildingom, pa da onda dođem pa ovdje pričam priča. Nego to je za mene jedna vrsta neke skrivene stvari o kojoj se ne priča. Ali eto, imam razlog i želim da govorim o tome. Znači, poverenje u to, kako neko kaže ja verujem u Boga, a ja ne kažem veruješ u Boga. Ne veruješ ti u Boga. Jeste, veruješ. Znači, ne. Ta ideja poverenja u ono što čujem. Kad je ona govorila o 20 godina ljubavi koje se gradila, ja nisam rekao u sebi, a kamoli naglas, ali ni u sebi nisam rekao, jeste, to je ono, propale je druge veze, pa se onda setila njega. Ja mogao sam da kažem. Pa nije, zašto, racionalno. Da, ajmo da koristimo taj Dekartovski um. Ajmo da koristimo da je um, da je granica uma, granica našeg iskustva i da onda tako analiziramo. Da, ali nije onda će čitava pa ja sam vam to i rekla, mi moramo da se na našem putu sretnemo ili žargonski rečeno upropastimo da bismo znali šta jeste dobro, a ne da od početka verimo da je svaki odnos dobar. Dakle, trebalo je proći 20 godina života između gdje morate da proživite taj život, a ne da verujete da je taj život dobar. I zašto vama u vašoj vezi treba treći da veruje u vašu ljubav? A jel mora? Vi se volite i šta će vam raditi? Pa sumnjam ili da vam ne sumnjam. Vi se volite i to je divno. A jel mora? Ja želim da verujem. Ali ona je od početka sa jednom osobom. Pa to nije prošla godina. Dakle, pa vi morate. Život teče i u životu se događaju različite stvari. Vi možete da verujete da je to tako kako jeste, ali morate da znate i zašto verujete i u šta verujete. I morate imati, ne treba niko da vam kaže ti ustani. Meni niko ne govori ti ustani, nego ustanem sama jer znam da je vreme za ustajanje. Pa, okay. Ja sam racionalna osoba koja razmišlja o sebi. Ne treba niko treći ili drugi da mi kaže šta treba da činim. Pa naravno, zato nemojte da... Dakle, najlepše je kada osim vere priznate, vi kažete apsolutna prošlost. Ja nemam apsolutnu prošlost. Ja imam život koji je pun svega. Dakle, to nije apsolutna očišćena prošlost, pa sad samo živim ovaj trenutak. Ne. Svi trenuci koje sam imala su trenutak sažat u ovaj sadašnji. Dakle, sadašnji trenutak je i naša prošlost. Ono što je potrebno za zavođenje, to je prvo da budete vi ostvareni, da bi mogli da zavodite i da biste mogli drugome da pokažete koja su vaša umeća i da budete zavedeni. Lako je zavesti neznalicu, lako je zavesti uverenjem. Treba imati punoću sebe da biste mogli da prihvatite i punoću drugog. Dakle, nema apsolutne prošlosti. Sve je sadašnji trenutak i budući. I tu možete da verujete i divno je. Divno je što verujete u svoju ljubav, divno je što ste sa svojim partnerom od početka i to je fantastično, ali sve to zamešateljstvo je jedan veliki život, sadašnji trenutak u kome je zavođenje vrlo bitna komponenta. Ima vere, ima razuma, ima trajanja, ima novine, ima svega. Ali opasna ideja je da iskustvo uvek sobom nosi razočarenje. Mislim, to je... Pa to ste vi uveli sada. To ste vi uveli, ja sve vreme vam govorim da sam ja vrlo optimističan. To vi meni stalno hoćete da ubacite proces. Ja nijednom nisam rekao da sam razočarana. Ali govorila si o procesu ljubavi u kome nije važna ličnost koja može da bude trajna. Ne može da bude trajna. Pa i u vašem vi imate tri braka. I u vašem je tri puta prošlo tri osobe. Sigurno ste ih voljeli kao i nju. Nemoguće da sada ćete nam reći da dve osobe pre toga niste voljeli. Pa što ste onda bili? Dakle, prolaze osobe kroz naše živje. Ne, ali ovo je totalno pogrešan način razmišljanja. Zašto? Koji samo deluje uverljivo, ali nije istina. To je ta razlika uverljivosti i istine. To je ta nežna razlika. To je to zavođenje istinom. Pa dobro, mislim, mi razgovaramo, a slušalci i gledalci će odrediti ko od nas zavodi, ko govori istinu i ko uverlji. Pa reagujem na tvoje reči. Okay. I reaguješ na moje reči. Ništa više od toga. A šta je pogrešno? Šta je pogrešno? Znači, ne, samo, pa ne, govorimo sljedeće. Uh-huh. Znači, ako je neko bio marksista, dobro, i nakon toga postao liberal, demokrata, nacista, fašista ili bilo ko drugi, to ne znači nužno,
a što bi moglo da implicira taj uverljivi, ali ne istiniti način zaključivanja, da će on nakon toga sigurno proći i u treću, četvrtu, petu, sedmu, devetu ili dvanestu fazu. Naravno, ne mora da znači. To je ono što je pogrešno. Znači, ako si imao tri braka, automatski se dovodi u sumnju mogućnost trajnosti, i slušaj ovu reč, vrlo važnu filozofsku reč, svevremenosti. Ali to je reč iz ruske filozofije, koja je daleka od dekatovskog uma. Znači, svevremenost ljubavi. Kada uđeš u nju, ona jedino postoji. I ne može se govoriti o prošlim brakovima, o prošloj ljubavi, sem kao tehničkim podacima iz svog života. I zato ta ljubav može da ima smisla. Inače, ako nije tako, onda je sve besmisleno, sem one prve veze u 17. godini kad se nekog poljubili prvi put, onda sve ovo kasnije predstavlja opadanje. A ovo je upravo naprotiv, ovo je stalni pokušaj da vi dođete do onoga što je pravi smisao ljubavi u vašem životu. I kad dođete do toga, onda vam više nijedan prethodni primjer ne znači ništa. I popuno sve da li on imala tri muškarca ili 333, to nema nikakve veze. Jer je u stanju njene duše i u stanju njenog uma i u njenom odnosu prema meni, mi smo došli do tog stanja u kome ne postoji prošlost. Zato, zbog te svevremenosti trenutka koji pripada sadašnjosti i koji se prostire u dominama i u nazad, ne samo u napred, ne samo što mi možemo da govorimo o tome da ćemo biti zajedno večno, to je do moje smrti, nego možemo da govorimo o tome da mi kroz ovo idemo i u nazad talasimo i čistimo prošlost bojeći je našom vezom i sadašnjeg trenutka u nas. To je ono što je najlepše u ljubavi, ta njena, kao i u veri, kao i u veri u Boga. Znači, čovjek koji u 72. godini postane vernik, ne može da kaže, pa da li 71. godinu je bio ateista, pa šta? Pa šta? To nema nikakvog značaja da li je u 18. ili 71. godini. Ako je pravim intenzitetom, pravom snagom i istinom svog srca u tom trenutku zaista postao vernik. Sve drugo je besmisleno, beznačajno. Željka, nećete pitati da li bi više volao da si imala 3 ili 333 muškarca, ali da možeš da biraš, hipotetički, pošto nijedno nije tvoj slučaj, da li bi pre upoznala Dragoslava sa 15 godina ili posle 3 braka? I zašto? Posle 66 brakova. Zašto? Zato što je Dragoslav takav kakav je i meni takav je savršen. Da, nego bih da se vratim na ovo iskustvo. Koliko je po tebi to iskustvo? To se sve poništilo, apsolutno. Ja smatram kao da to ništa nije ni postojalo jer nije imalo težinu. Nije to na mene uticalo nikako. Sve je do Dragoslava i od Dragoslava. Znači, taj neki prošli život koji je bio vrlo skroman i ništa posebno. Nije imalo težine. Ne, apsolutno. Sve je to poništeno. Dragoslav ima. A viš, on je čini mi se, ja grešim ili on rekao drugu stvar? Da je on rekao da nismo ni u stanju da sagledamo iz sadašnjeg trenutka koji je sve vremen. Ne postoji, apsolutno. On zaista postoji kao neka, kao ono, sećam se, da, ali ne zato što ono nije imalo svoj smisl. Nego što taj nekadašnji smisao, više ne mogu ni da procenim. Da, ali on je procenio. On je otišao, pa ne, ali na sličan način, pošto je on otišao u neki bezvazdušni prostor. I onda samim tim postaje beznačajan da li sam ja pre nje poljubio jednu ženu ili bio sa tri žene ili ne znam. Jer kakve to ima veze sa tim osjećanjem pripadanja i trajnosti. Ja celog života želim da imam jednu ženu. Ne želim da imam 5675 žena, 19 brakova ili 57 dece. Želim jednu ženu i to je ono što pikiram od trenutka kada sam postao, ne znam, mladić od dečaka. I onda vi pokušavate i u tome uspevate ili ne uspevate. I ja sam u tome uspeo. I ovdje sam došao da bih se... Ako ste hteli da vidite šta je zavodnik, ovo je tipičan zavodnik rečima koji, onako, fali nam ona jedna kružnica koja se okreće i onda gledate u tu kružnicu. Donesite kružnicu, molim, naručila je. Gospodin Zomba naručila je kružnicu. Jel znate još neko ko tako ume da zavodi? Pa, retko je. Imate sreće. Imate zaista sreće. Ovaj zavodi, zavodi, to je božanstvo. Jel to zavodnik bilo dobro, loše ili oba?
Dobar zavodnik. Vrlo baš onako autentičan otološki primjer zavodnika koji će skloniti sve što ne valja, ali ono što ima, to je wow, spirala. Umetnost življenja, ali. A Danijela, uvek želim da pitam žene koje su imale sreće da čoveka svog života sretnu i stupe u vezu s njim još sa 15 godina. Jel negde bi, pomislite nekad da bi drugačije iskustvo vam donelo nešto više, da prođete 3 ili 4 braka? Ne, to je ono što ja mislim i oni pričaju, zato što uopšte nemam potrebu da razmišljam o tome. Mislim da se vraćamo na ono što smo pričali, jer ne znam, valjda kada to doživite, prosto nemate potrebu. Recimo, eto, ja imam čak dosta, znači, u svojoj okruženju što se stara, što je prijateljica, ona imaju probleme. Ono, recimo, ne znam, dugo je sa dečkom, pa ništa se ne dešava. A emotivni brodovi. Menjaju non stop. I meni je nekad teško da ih savjetujem, zato što ja nisam imala tu priliku i nisam to doživjela. I onda ja mislim da je generalno teško da čovek ovako, inače priča, svako ima svoje neko iskustvo. I onda prosto za mene isto ima ono što ste vi rekli, ja vidjet ćeš ti mlada si, ko zna koliko će to da traje, desit će se ovo, a šta bi ti, kada bi to? I meni je to prosto glupo, jer što ja sada da pričam i da mislim o tome kada je meni super. Ali naravno, kao što sam rekla, uvijek imam dozu da, znači, razmišljam, imam taj 1% da pomislim da ako nekad nešto može da se desi, ali nemam potrebu više o tome da mislim, jer uživam, lepo mi je i smatram da je to retkost. Ja sam imala tu sreću. U procentima, koliko ste imali sreće, a koliko je bilo da vas? U procentima. Pa ja, ne znam, to mi je teško da kažem, ali kako, mislim, neka bude da je sreća neka 60%, ajde. Eto, tako da kažem. Evo, stigli smo do... Jer meni inače kažu da sam rođena kao pod srećom zvezdom. Pod srećom zvezdom. Meni se iz ove perspektive malko distancije od vas čini da smo zapravo, ne znam, pregledat ću emisiju nekoliko puta da bi bila sigurna ovo što govorim, ali mi se sada čini da smo svi pričali istu priču, ali verovatno drugim rečima obojeno ličnim iskustvima, što se ne može izbeći, jeli? Jedno znam sigurno i mnogo vam hvala na tome što ste svoju, a ja znam, ne znam kako će to gledalci vidjeti, ja sam vam ulazila u zenicu očiju i zaista vam hvala što ste svoju drob intimnu istresli na ovaj pult ovdje ispred mene, jer stvarno verujem da je bila istinita i do kraja iskrena, a samo to može da nas nekud odvede preko neke granice. Znači, repriza za 10 godina. Preko time ste u startu u prvih 5 minuta i do kraja se držali toga, prešli svaku granicu očekivanog i granicu opšteg i granicu... Mogu da kažem jednu stvar? Možete. Sad da otkrijem najvažniji razlog mog dolaska ovdje. To da njoj dam dokaz moje ljubavi. Jer ja ovdje javno pred svima kažem da ću biti zauvek sa njom. I to je neki poklon. To je neka izjava ljubavi. Ja nešto da kažem. Zahvaljujući svih svojih prethodnim ljubavima koje sam imala u ovoj ili onoj meri, ja znam da je ova najintenzivnija, jer da nisam osjećala i znala te svoje prethodne, ne bi znala kolika je ova sada. Eto. Kada sad posle ovoga treba reći nešto što se zove marketing, ali šta ćete, posao je takav, ja ga ne volim. Dva gledalca koje se najbrže jave na telefon 344-6808 dobit će preparat G132+. To je preparat koji generalno služi podizanju imuniteta i jako je dobra potpora lečenju malignih i kardiovaskularnih bolesti. Dakle, 344-6808. Kako je posle ove priče o ljubavi i marketing teško pao. Ali dobro, moramo se vratiti realnosti i svakodnevnom životu. Hvala vam još jedan put na svemu što sam nemušto pokušala da vam kažem, a zapravo da vam uzvratim ljubav. Hvala vam i hvala vama. Laku noć.